na Gare de Lyon. Danas svi štrajkuju, tako da su vozovi jako retki. Čekat ćemo još 20 minuta. Povratak će biti neizvestan. Da li će biti vozova ili neće, to je pitanje. Evo vidite, Gare de Lyon, koliko stanica ima od Gare de Lyon do Marne-la-Vallée. Mi ćemo da siđemo u Val d'Europe jer idemo u tržni centar i u outlet La Vallée Village. 17 minuta moramo da čekamo, karta košta 7 eura i nešto po osobi, 7,40 valjda date do tamo. Vidjet ćemo koliko dugo se stižemo. Znači putovali smo 35 minuta, posle toga imate još jednu stanicu do Disneylanda. Tu vam treba jedno 3-4 minuta, znači računajte do Disneylanda 40 minuta od Gare de Lyon pa do parka Disneyland. Ceris, jako lepo mesto u blizini Pariza, 30 km od Pariza i na 5 minuta kolima od parka Disneyland. Inače idemo sada u ovaj tržni centar i tu imate hotel koji ima minibus koji vas vozi gratis do parka Disneyland. Ulaz u tržni centar, tu ima preko 500 butika, ja mislim, međutim ja ću snimiti samo Victoria's Secret i isto Primark je jako interesantan, ali tamo neću. Victoria's Secret, ona se nalazi odmah posle Primarka, pored Primarka, ako ga tražite. Evo, lako ćete se orijentisati, znači vidite dole Primark. Ostali butici me mnogo ne zanimaju jer ih ima svuda u Evropi. Znači idemo sada u Victoria's Secret i snimam vam šta sve ima da se kupi. La Vallée Village, vidite tu piše. Znači da bi se orijentisali imate Aquarium Sea Life, Factory and Company restoran, znači i tu vam je McDonald's. Znači to je izlaz koji vodi direktno u outlet. Evo snimit ću vam taj izlaz.
Inače možete da se parkirate u ovom parku, to jest u tržnom centru besplatan vam je parking ukoliko ste došli kolima. Ovo je ulaz u outlet. Snimit ću vam koje sve butike imaju, a posebno ću se zadržati na Dolce & Gabbana. Pinko, Giuseppe Zanotti, Diesel, L'Occitane, Tom Ford, Apostrof, Prada. Mislim da je zabranjeno snimanje, tako da ću pokušati da snimim ono što mogu. Vidjet ću koje marke bi vas zanimale. Karl Lagerfeld, Bottega Veneta, Versace, Philip Plein, ono što vole naši pevači, novokomponovane zvezde. Onda mene lično interesuje Moncler i Dolce & Gabbana. A ući ću i Dior zbog moje ćerke. Imate Dupont i Decoples. Imate i Ted Baker, Armani, kao što vidite. Make Up Forever. Imate Max Maru, Isabel Marant, Tommy Hilfiger, La Maison de Chocolat, Armani Outlet. Inače, jako je lep outlet, ove male kućice, baš je simpatičan, nije neki zatvoreni tržni centar, jer ja to baš mnogo i ne volim. Imate Marni, Tissot, Claude Pierlot, Stuart Weitzman, Furla, Guess, Tissot, to sam već rekla, Tony Birch, Samsonite, Sandro. Sandro je francuska marka koja ima jako lepe stvari. Ovi su malo i skuplji. Carolina Herrera. Baš, to je isto jako dobra marka. Kao što vidite. Ćemo ući u Balenciagu jer sviđa mi se patike Triple S, mada ne verujem da su one na sniženju. Imate Polo Ralph Lauren u kome je normalno vikendom ogromna gužva, čeka se na red, zato je bolje doći u toku nedelje. Koji je obično 1000 eura, ovdje košta 440 eura. Samo da vidim da li imaju broj i probat ću ga. Zadiš Voltaire, isto poznata marka. Dosta skupa, Gucci. Normalno ovdje red, vikendom, zato najbolje, evo došli smo utorak, nema ljudi. Međutim, ja u Gucci neću ići. Evo imate i Jimmy Choo, cipele. Mesdames, Messieurs, la Vallée Village vous accueillera exceptionnellement jusqu'à 22h, samedi pour une soirée shopping en musique. Ladies and gentlemen, this Saturday, La Vallée Village will be open until 10 p.m. for a special shopping evening in music. Imate i garderobu, i tašne, znači kožan galanteriju, ovdje imate Lancel, Roberto Cavalli, Colmar, Dolce & Gabbana, Chloe. Evo
su kao bombone, toliko su slatki. Znači, ali ne znam da li ću smjeti da snimam unutra. Odavde ću. Prelepi su. I sada idemo evo za skijaše Kolmar radnja i idemo u Dolce Gabbana. Ima 10% popusta, inače je normalna cena oko 200 €. To je to. Kupit ću ove samo u brown boji, pošto crnu već imam, jako su slatke. Znači ima i 10% popusta na cenu, outlet cenu. Inače one koštaju oko 127 € na stiženju, minus 10%, znači oko 110 €. I vidjet ću da li imam još 10% na kupon koji dobijate u centru za informacije svakog outleta. A sa srpskim pasošem imate i povratak TV-a ili poreza. Tako da je jako povoljno. I tako ja umjesto jakne Moncler i tašne Dolce Gabbana kupih Uggs čizmice za 110 € umjesto 200. I to je to. Ova marka je isto jako aktualna. Ovdje idemo da jedemo jer volim ovaj restoran Pret a manger. Imaju puno vegetarijanskih stvari, zdrave hrane. Sada ćemo vidjeti šta sve imaju. Vraćamo se u Pariz. Ništa nisam kupila, što ne znači da nema šta da se kupi. Jednostavno ja sam znala što tražim, to mi se našla i nisam htjela da kupim nešto što mi ne treba. Evo to je samo delić u tržnog centra, ima puno izlaza, ogroman je i vredi posetiti ukoliko već idete u Disneyland. Uzmite se dole stanicu Charles de Gaulle, onda silazite u samom centru kod Trijumfalne kapije. Tako da ne morate da silazite i da menjate, da idete na metro, znači samo tu siđete i već ste u centru grada. Istom ovom linijom RRA. Trijumfalne kapije na Jelisejskim poljima, znači siđete na stanicu Charles de Gaulle i u centru ste Pariza. Hvala što ste gledali ovaj video, ukoliko vam se dopao, pretplatite se za moj kanal. Prijetno!